Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene emisije o poznatima Voca. U ovom specijalnom izdanju ekskluzivno vas vodimo na svadbu naših dragih kolega. Zato ostanite sa nama. Milica Kenezi i Bora Santana juče su se zavetovali na večnu ljubav. Uz prisustvo najbliže familije, prijatelja i saradnika, oni su izgovorili sudbonosno da. A Milica je svom prezimenu dodala Borina. A mi im još jednom u ime celokupne redakcije televizije Red želimo sreću i da im svaki dan bude ispunjen ljubavlju. Šta ste im poželjali, da li ste se možda savjetovali sa njima? Jesmo se savjetovali oko svega što se tiče svadbe i pripremamo oko svadbe. Bora je nosom zvao, znate već Boru. Poželjali smo im sve najlepše. Samo da traju, da se čuvaju, da nas obraduju nekom prinovom, malom bebom i to je to sve. Želimo im sve najlepše. I da uđu opet u reality, mislim da je to za njihov obstanak najbolje. Da biste ušli vas dvoje? Ne, nikad vola. Penzija. Kada se ti vraćaš na posao? U septembru. Da, u septembru sam ponovo sa vama, svima, sa gledalcima, a sad uživam u deci i eto, čekaju kući sa babom i sa tu ujakom, čuvaju baba i ujak i to je to. Ko je stroži kad su deca pitaju s obzirom su ćerkice? Jelena, da. Pa ja sam malo stvarno stroži. Čak hoće da udari dijete i sve, ali ja to sprečavam. Ne, oni uvijek reši, ajde vidi ti, reši problem, tako da uvijek ja sam tu dođe pa presudi. Dobre, dobre, stvar je najbolja majka, dobra majka, sve, ali ja... Najbolji otac koji postoji u sebi. To si rekao je Bori. I za to neka me zove slobodno. Gotovo tako. Super sam, evo idem da se lepo proveselim sad kod Bore. Da mu poželim sve najbolje, da bude srećno, beričetno, u ljubavi da žive. Da li ovako kada dolazite na neko venčanje, da li zamišljate Teodorinu svadbu? Ne, ja zamišljam kako puno veselja sam odradila i sad idem prvi put da sednem ovako malo pa sam dužeg vremena. Da mene drugi služe. Ali imaš ti godinu vremena malo ti da sedaš, možeš znamo koliko si vredna, ideš i tamo u reality, čistiš, zavodiš red. Imaš li ti vremena za sebe? Jako malo, jako malo. Ali evo nađe se, hvala Bogu. Lepo si se sredila kao što radiš od tebe. Da. Bora mi je jako dragi, Milica i stvarno, drago mi je što su me pozvali. Ja moram da pitam za Teodorin album, svi su nestrpljivi, bukvalno isčekujemo dane. Pa večeras, ja mislim da večeras će da ime albuma i omo da će biti večeras. Tako da budi to iznenađenje. Kakav je vaš komentar na sve to? Verujem da ste predstavili. Jesam, da, zadovoljna sam, baš se puno potrudila, puno je uložila sebe, baš je emotivno doživjela ova album. Ja se nadam da će to publika da osjeti. Vaši klipovi na Instagramu su zaista urnebesni. Ja sam jednom prilikom pitala, pitaću ponovo, da li možda planirate neki reality vašo napraviti? Ne, nikako. To je dovoljno u krugu porodice. Šta ćete im poželiti? Pa poželit ću im puno ljubavi, sreće, zdravlja, to je najbitnije i naravno i para, dece. Deca kad dođu, deca su najbitnija. I nadamo se da će Milica što prije da se ostvari ulazi majke. Misliš da je Milica spremna na to? Apsolutno je spremna. Devojka, sposobna, vredna, kuva čisti, sve zna, pritom ovako lepa. Tako da, bit će ona dobra majka sigurno. A ko će da vodi onda emisiju? Samo Bora? A Bora mora da se pomoći. Bora zna da kuva? Pa dobro, i Bora zna da kuva, nek' joj pomaži oko deteta. Znaš ti da kuvaš? Pa znam. Suput kesici, minut pire. To, dovoljno. Znam da prehranim sebe kao... A da li maštaš o svojoj svadbi? O svojoj? Pa s obzirom sam tek raskinula veridbu, sad ne maštam. Ali maštala sam. Sad si slobodna? Sad sam slobodna, da. Čuvali ste momci. Što je rekla Tara? Ma Tara se šalila. Ne postoji nik, da. I za Tara ima neke informacije? Pa dobro, Tara znamo da ima informacije, ali taj nije dobro baš. Ali dobro što si rekla ovako javno sada, momci znaju da si slobodna. Pa neki izvole, pa ko bude najbolji? Momci navalite, šalite se. Nemoj to da radiš, nemoj to je naslov. A kako se ne znaš što je Tara da nije dobro? Pa ja se držim po strani, ne bi tu da se mešam. Iskreno, sa Tarom sam dobra, Danila znam preko nje. Ne bih da ulazim u njihove lične rasprave.
Jovana, pre svega ti kažem da izgledaš prelepa, ali meni je prva asocijacija na tvoju haljinu večerašnja Eurovizija. Ja tako? Da. E, pa vidiš kako sam u skladu sve obučena kao da li to znači u znaku da Eurovizije danas. Da li to znači da ćeš navijati? Uvek, naravno, za našu zemlju navijam. A ko ti je bio favorit između Brestovci i Teodore? Pa svako dobro na svoj način. Sve su pesme dobro na svoj način, i tako da nemam nešto sad previše favorita, svi su dobri. Odakle datira tvoje prijateljstvo sa Milicom i Borom? I oni su mnogo divni, mnogo ih volim, saradnja, eto, gostovao sam više puta kod njih i u emisiji i uopšte ovako čujemo se isto često, tako da eto, za veliko poštovanje i zadovoljstvo i sa radošću idem dolaziti njih na spot. Da li ćeš zapevati danas i koja bi to bila pesma za njih tvoje? Pa znam da oni vole Senke. Jovana, što si poželjala mladicu? Pa da budu do kraja života zajedno i u večnosti. Ali pratiš realitet, oni su se zaljubili u reality, u opstala njihova veza. Ti si pričala da si imala ponude, nisi htjela da pričaš. Ne, mene to ne zanima i poštujem sve koji su reality. Pratim kad imam vremena, da ne lažem, ali to je, Bore je bio davno, mislim, ili davno u reality, u Zadruzi, tako, to je bilo davno. Eto, viš da opstaje ljubav i Zadruga ipak. Da. Ljubav pobeđuje se, ako je prava ljubav, ako nije, ona neće opstati, tako? Jeste. Gde god da su poznati. Odakle da ti da tvoje prijateljstvo sa Borom i Milicom? Pa znaš šta, da budem iskrena, mislim, ne družimo se mi nešto, u stvari nismo se nikada nešto družili, ali naravno, nema ko nije gledao Zadrugu i meni je on nekako na prvu loptu bio jako simpatičan, jako blizak, verovatno zato što sam ga i gledala i doživljavala na neki svoj način, a mislim da je i takva neka duša koja pripada lično meni. Ja volim ljude koji su jednostavni, obični, nisu komplikovani kao ja, tako da, eto, baš mi je lepo što sam večeras tu sa njima i naravno Miličicu, pošto sam je prekrstila, i zove mi je Plava Ciganko. Rekao, ćao Plava Ciganko. I tako da su mi jako simpatični. Pratiš ti reality? Jesi li imala ponude da učestvuješ? Pa jesam, ja sam i bila u jednom, da, u Farmi sam bila sa mojim bivšim muževima, tako da negde je to ostao neki moj pečat, ali pa pratim, kako da ne, mislim da svi ljudi to prate i to je deo nas i to je deo života, tako da, znaš, ono, šta znam, možda u početku je bilo ljudima malo interesantnije, ja govorim u svoje ime, sada je to malo, ali valjda poznajemo te učesnike godinama, pa ja dok perem sudove, ja ih ono, po glasu, što bi se reklo, znam ko šta radi, ko šta priča, ali po glasu. Gde ste narodi, pa šta radite? Sandra, ja bih te prvo pitala, kada ste se vratili iz Dubaja? Pre dva dana, ne znam koji je dan danas, tako da, vratila sam se, bila sam malo na odmor, radila sam, kao što svi znaju, da generalno na svaka 2-3 meseca idem tamo da radim za naše ljude, bilo je fenomenalno, vidi se i po mojoj boji da je bilo fenomenalno i eto, sad sam se vratila da ispoštujem Boru i Milicu koji su stvarno negde u poslednjih par godina ispostavili se kao moji jako dobri drugari. Ko ti je pravio društvo, izvini, ko ti je pravio društvo u Dubaji, ili dečko? Pa prvenstveno drugarice i onda svako pomalo, što se kaže. Koliko ti je trebalo vremena za današnji kreaciju da odabereš? Pa nije puno, zato što sam nešto kao listala, videla nešto slično da drugarica nosi, pozvala nju, pitala je, ej, gde si to kupila, šta, ona kao, pa ništa, reklamirala sam, idi ti kod njih, ja sam te poslala i oni mi dali ovo i rekli, jel može ovo za svadbu, rekao, može. Nadam se da nije ružno, tako da vidjet ćemo. Da li ćeš se vratiti mikrofona danas? Pa verovatno hoću, da, verovatno hoću, jer već u emisiji u kojoj sam gostovala kod Bore i Milice, oni su rekli, bilo bi lepo da prva onako uzmeš mikrofon, tako da... Koju bi im ti pesmu otpevala? Opa, ne znam, to... Marina Dalipović, opa, opa, sladak živo, živim, to na meni vidi se. Kad ćeš ti da se ženiš, samo mi to kažeš. Ćao, ćao. Pozdrav, uskoro, nadam se. Stajemo na ludi kamen. Jel ima neke kandidatkinje? Ima, ima. Kako? Bio sam u Tuzli, tako da sam dovodimo jednu iz Bosne i Hercegovine.
Pa dugo sam već sa njom, ona moja devojka, već smo vreme zajedno, tako. Možda ćemo i ja ubrzo na Ludi kamen. A da li se samo to planira ili možda, možda i neka prinova? A, ne znam. Ne, ne. Znaš da nikad nije kasno? Nikad nije kasno, ima vremena. Tako i dosta si išao ti po tuđim veseljima, red je da dođu svi na tvoje. Da, kod mene se pamti, moje veselje je uvijek aktuelno. Nadam se da ćemo nas da super projedan, želimo Bori Milici sve najlepše i da se budu sretni u životu i sve najlepše. Danas imamo isto više povoda za slavljem. Ne slavimo samo krunisanje ljubavi Milice i Bore, već eto i našoj velikoj šefici je rođendan, pa da iskoristim priliku ovako javno da joj čestitam rođendan i poželim da je uvek zdrava i srećna i uspešna, kao hvala Bogu što je i do sada bila. I da kažem eto da bez nje i bez velikog šefa mi možda danas ne bismo se ovde iskupili. Tako je, jer prosto ne možemo da garantujem da bi se Bora i Milica upoznali da nije bilo zadruge, ne možemo da znamo. I mnogo mi je drago što eto, nekako što su i oni još jedan od parova iz realitija koji su dokazali da je ljubav u realitiju itekako prava, koji su stvorili svoju porodicu i neki ljudi za ceo život ne pronađu svoju pravu ljubav, a oni su je pronašli upravo u zadruzi. Evo, naježila sam se, istina živa, kažu ljudi kada pričaš nešto i naježiš se, to je istina. Tako da još jednom hvala velikoj šefici i velikom šefu na svemu što su učinili za nas i srećan je rođendan i ja imam danas duplo povoda da budem vesela, da nazdravim ne samo ja, nego svi mi koji smo zaposleni, koji smo se ovde danas onako skupili. Samo reci koji lik. Koji lik pa ću ti reći, jeste li? Uspava na lepotici. Može, ali nisam sad... A to je sve njena ideja bila i to smo sve to malo, to smo sada sve to preneli da bude onako lepo kako treba. Mislim da smo, eto, danas je ovo poseban naš dan i posebno smo se ispremili. Nismo uobičajno sređeni i obučeni kao, mislim, ona jeste u venčanici, to možda ide kako izgleda, ali ja sam eto na njenu inicijativu ovaj stil neki, ali nadam se da se ljudima svidio, eto. Evo, da li je to... Da čujemo utiske sa prvog plesa. Da li je to bilo ono uzbuđenje kao što su očekivali ili je još nadmašilo? Svakako je nadmašilo očekivanja, malo nam je venčanica pravila problem, da će šlep i nismo mogli sad tu da radimo neke akrobacije, ali mislim da je sam odabir muzike i atmosfera oko nas bila dovoljno wow, da nije ni bilo potrebe za nekim dodatnim akrobacijama. Milice, da li je istina da si ti kreirala vašu danas styling? Da, ovo je moja kreacija venčanice. Ja sam je jednu godinu dana crtala i ispala je zaista na koga ko sam ja želela. Nije klasična baš venčanica i naravno i odelo. Svi znate da ja inače oblačim Boru, da on ima unikatna odela, ali danas je svakako poseban dan i on mi ne bi bio to on kad bi obukao, ne znam, crni smok i belu košulju i leptir mašin. Tako da zaista mislim da je svetski obučen i mislim da je sad čak i Dolce & Gabbana izbacala tako neki sličan stil, tako da svima se dopada i meni se dopada. Ko ima veću tremu danas za svadu? Pa oboje. Ja sam prvi put, evo, imao tremu, neko teško je organizovati, nikad se nije desilo da malo imao problema oko sedenja. Napravili smo spiske, ali se nešto tu svašta i dešavalo. Šta da kažem, imamo tremu da mi smo takvi, Milica i ja, da želimo da udovoljimo svima, da bude lepo. Naravno, pre svega, i nama je da čekamo da dođu ljudi, svi, da se okupe, da džuskamo, da pevamo, da se veselimo. Šta da kažem, jedan čekam da se svi skupe i da bude to. Treme je bilo, venčali smo se u vili, tako smo trebali da se venčamo. Na njenu inicijativu, sve ona osmislila to, tako da sve sam to prepustio njoj. Svako podelio svoje neke obaveze i stvarno smo zadovoljni. Nekad sam pročitala da ste izjavili da bi vam bila želja da vam Teja Tairović peva na svadbi. Da li ste mogli to da udalo? Pa nije nama to želja, inače Teja kad je počinjala da radi, ona je počela da svira i da peva sa mnom i njen menadžer Bridges, kog sam ih ja upoznao i spojio, ona je mene ispratila i u zadrugu 4 pevala nam i na slavi u zadruzi na njenu inicijativu, njenog menadžera, a najveća je želja Miličina bila da ona dođe. Sad ako dođe, dobro je došla, bit će nam drago, ako ne dođe, opet to je na njoj. Njen možda devak ima obaveze na njoj, njen obraz. Svakako, došlo je ko treba da dođe, došlo je, kolege su nam sve stigle, pevači, muzičari, vrhunska muzika, što je najbitnije. I malo po mom, malo po njenom, ali u stvari
stvari bit će to, eto, zajedničko. Ko je zadužen danas za dobru atmosferu, za muziku i čula sam da ti nećeš uzimati mikrofon? Neću ni voditi program, ništa, ima to vrhunski bend, muzičari su vrhunski, gosti iznenađenja će tu doći, vidjet ćemo ko bude došao od kolega, dosta su pozvani, sami ćete ispratiti to i svi koji budu došli i koji su tu, sigurno sam da su došli od srca, tako da vidjet ćemo, eto. Kada je taj mjesec u planu? Će neko putovanje lepo drugo? Pa bit će, ali svakako sad prvo mora da se završi sezona na našoj Red televiziji, tako da čim se završi sezona planirat ćemo i odmah. E, pa nisam, bila sam na ivici da zaplačem, ali i onda se setim da nemam razloga. I onda kao, ajde, dosta sam plakala u zadruzi, ne moram danas. Kada, i ona je super, ažurna je, tu je oko mene, tako da tu smo. Da li ćeš se preslačiti ili će ta kreacija cijela? Preslačit ću se, da, inače i ovaj šlep se skide, jedva čekam da se završi slikanje da ga skinem, mnogo je težak. Tako da, skinut ću ga i poslije ću se još i preslačiti. Da li si još nekoga obukla danas ovdje na svadbu? Pa jesam, dosta njih, ali to su uglavnom iz moje bliže porodice, tako da svi su lepo obučeni. Je teško dosta nego bude prijaviti, ja? Nema to veze s realitijem, ljubav ili je ljubav ili nije ljubav, to nema veze. Pa dobro, tamo se rodila, gdje god da se rodila, opstane. Teško je da ti opstane danas i ljubav i napolje u spoljnom svijetu, a ne u realitiju. Mislim da to nema veze s realitijima, nekako me nervira to kad kažu kao ljubav iz realitija. Ali dobro, ali, tu smo se upoznali i hvala Bogu da smo se tu i upoznali. Eto, nešto i lepo. I drago nam je to, zahvali smo to, možda se zahvalimo velikom šefu i šefici na takvom projektu što smo se to i tamo upoznali, eto, što ta ljubav sad i traje, radimo zajedno, svaki dan smo zajedno. Eto, sad smo se i venčali i ja dočekam da eto, odemo i na Medin mjesec i da žurka počne i da se provedemo fenomenalno. Sada sledi onaj deo kada ćemo pogledati što su to poznati objavili na svojim društvenim mrežama. Poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u kadrovima ovog specijalnog izdanja emisije What's Up. A mi se vidimo i sutra kada vas očekuju neke nove priče iz života vaših omiljenih zvezda. Vi naravno ostanite uz program Red televizije, slušajte Red radio i čitajte Red portal. Doviđenja!